Ostala sam bez svega, a onda se pojavio on. Ostanite sa nama do kraja videa i odslušajte jednu prelepu, emotivnu i poučnu priču. Zapratite nas i lajkujte video jer svakim danom stižu sve lepši i lepši videi. Imala sam samo 19 godina kada sam ostala bez svega. Roditelji su poginuli u nesreći. Rođaci su okrenuli leđa, novac nestao je. Stan oduzet. Spavala sam na klupi. Bila sam gladna danima. I onda ga vidim. Sedeo je na ćošku ogrnut starim ćebetom. Pogledao me je i rekao: "Nisi jela, jel da?" Klimnula sam glavom. Bez reči. Izvadio je parče hleba i pružio mi. "Uzmi, ja mogu da izdržim još jedan dan." Nisam znala ni njegovo ime, samo da je čovek koji je imao najmanje, ali mi je dao najviše. Godinama kasnije moj život se promenio. Zaposlila sam se, završila školu, imala sam svoj stan. Jednog dana, šetajući ulicom, opet sam ga videla. U istom onom ćošku sa onim istim ćebetom. Ali ovaj put nisam prošla. Seo je pored mene u auto i odvela sam ga u svoj novi dom. Danas on ima krevet, toplu hranu i posao u kuhinji jednog doma. I svaki put kad ga pitaju kako je dobio novu šansu, on kaže samo: "Dao sam zadnje parče hleba i dobio sam sve." Znate kako? Nekad najmanji gest može spasiti nečiji život. Gledajmo jedni druge ispod površine. Pretplatite se za još istinitih i prelepih priča.